smanjenje broja poslanika, smanjenje broja ministarstava na 15, smanjenje broja agencija, zavoda, biroa i saveta sa 136 na manje od 50, ukidanje funkcije državnih sekretara, dakle time ćemo uštedeti ogroman novac, neću da kažem samo više desetina miliona evra, već više od 100 miliona evra i to je nešto što će da radi Srpska napredna stranka sa svojim partnerima.